meni drago što se novi su normalno. Evo ovo sam neću, evo, faksa, gurno, ajde, neću, eto to. To sam joj radio. Šta je bilo? Nominom, mislim, drago mi je. Nominom? Evo, spadim se. Ovaj, Vane, onu šolju što sam ti dao, vratit ćeš je, izmijet ćeš ovu šolju. To sam ja uzeti u šolju. Nije to tvoja, onu ćeš da je vratiš i da je vrat, zamenimo šolju. Ko je? Miljan tu. I koji će mi donese pismo, niko? Lado, neće potrciš pismo da ti donese. Pa Miljan je u WC-u, a drugi potrčko neće radi, ne radi ništa, tako da moram ja. Potrčko ne radi ništa, mora gazda tu zima pismo. Teško. Kud? Pogleda ramene gram. Da je tu, u mom naručiju. Gde je Miljan, da zovne Mikija? Ljudi! Saška, Ana, nek ti zove Luki. Budete tu za ovo. Aj tu. Jelena! Žiža! A Miki? Evo ga. Amin! Ajde, Žiža! Miljane! Ajde! Jelena, možeš staviš tu jakno? Ja. Viki, aj sedi, ljubim te. Ajde. Ajde, Luna, brati. Evo, ček, samo Luna i Slava. Laje ti ovo ispred. Nek laje. Može. Ovako. Ovako, dragi zadrugari, pre svega apelujemo na vas. Najlepše vas molimo, insistiramo i tražimo da ovaj sastanak i ono što ćete sada uraditi prođe u miru i u normalnom tonu, bez otimanja i bez guranja. Uskoro ćete svi zajedno dočekati novu godinu. A kakav bi to doček bio bez poklona pod jelkom? Zato će sada svako od vas jedan po jedan polako, mirno, bez svađe izvlačiti po jedan papirić. Ime čije izvučete, za druga kome ćete spremiti novogodišnji poklon. Ukoliko neko izvuče svoje ime, izvlačit će ponovo sve dok svako od vas ne bude izvukao ime nekog drugog za drugara kome će pokloniti nešto za novu godinu. Dobro razmislite šta ćete pokloniti za drugaru čije ime izvučete. Važno je da taj poklon ima simboliku i da od srca bude namenjen osobi za koju ga spremate. Neophodno je da i gledaoci i veliki šef na ovom sastanku tačno vide ko je čije ime izvukao, odnosno ko kome sprema poklon, zato što još jednom apelujemo na vas da to uradite mirno po redu, jedan po jedan, bez galame i haosa, Maco. Koše. Isto tako bi bilo... Maco! Isto tako bi bilo lepo da se potrudite da za drugar kome spremate poklon ne sazna šta je to sve do trenutka dok ćete otvarati po vaše poklone. Praznični pozdrav, veliki šef. Ovako, krenut ćemo. Aj, aj. Hteo bih da se zahvalim ovom što radi na klimi. Sad više nije zima, sad je toliko vrućina da ne može zdiše. Sauna. Braća, namesti klimu da bude normalna. Ne, ili je ladno, ili je vru... Ovako. Pa to, aj sedite posle izvučete samo. Upalite nam ovde grijanje. Sad ću ja redom. Maco, o što ja kreneš? Tamo tebe, Maco, okej. Hoću ovaj les. Evo, Jelena, pa daj meni, ja ću pokazati kameru. Evo, Jelena, čekaj. Maco, stani da izvučemo. Alo, Jelena. Ti možeš da... Evo, ja sam izvučem. Sidi redom. Ja sam izvuka da pravim poklone. Dakle, Jelena je... Pa znaju ono. Mislim da je ovo sramo. Jelena je izvukla Nenu. Ja sam izvukla Nenu. Ne da izvaćemo papiriš. Saška. Ajde, nema više svađe. Ja imam najmanji glas. Maco, dao sam ti najveći budžet, ne radiš ništa. Makar me ispuštaju, čuti, molim. Čuti malo sada. Saška. Janjušu. Saška sprema Janjušu poklon. Čuvajte te papirike, pa zva. Da. Marko, spremam. Ka, je li gotovo našo? Andrijani. A, kuva se još, još. Anđelo, sprema Zorani. E, ja ću za Teodoru, Anđelo pošto nije dobro. Oko to tako treba. Da.
Teodora sprema Jacksonu. Možeš kad budeš na svom mestu, brate. Šta? Pa vrati, pa dođi tamo dok dođe vreme do tebe. Nikola, Anđeli, Filip, a Zorana za... Niste. Filip, Filip Lepomići, Sanja, Matovo, idemo! O, Bože! Amatora Sanji. Nije, veruj mi, ovo je sad nemoguće. Saška! Matora Saška! Bože, Saška! Tasa, vadi! Tasa sprema poklon Anđelu! Milan sprema poklon gospođici Teodori! Andrijana! Ne mogu više. Andrijana Miljanu! Sara Vojke, ne znamo. Sara Marku Miljkoviću, najboljem prijatelju. Vojke sprema poklon kome? Žiži. Šalim se, vidjet ćemo. Viktori, pa dobro. Tanja, Tanja, Tanja. Tanja Jeleni. Bez navijenja. Luna. Janjuš sprema poklon. Kome? Vidjet ćemo sada. Žiži! Janjuš sprema Žiži. 10 kila čokolade. 10 kila... Ajde, brate. Anđela Lazić. Sari. Lepićo mi, izvolite, gospodine. Ja ovo ne igram, ali izvuć pokonan, mene to ne ide. Izvuci, ajde. Ja niko ništa neću kupiti, tako da znaš. Dobro, samo da nisam ja. Ja nikome ništa neću pokloniti. Ja to sam. Ti, dobro. Ne, ubaci to. Ja nikom ništa pokloniti. Kija sprema poklon Mikiju. Žiža. Kija. Žiža sprema poklon... Vidjet ćemo kad li izdaju. S druge strane, Žiža. Da li ću otvoriti ovog... Dragici Gici! Dragici Plavo. Jackson... Da, imamo i da... Ajde, sad ćeš. Gledaj ga, dete od 7 godina. Vrate, sedi za stolom, gledaj, imaš svoje mjesto, brate. Ko je Dragan? Pa što? I onda te preskučujem sve nakrije. Da. Jackson Tanji! Gospodin vredni potrčko, Miljan. Ja ću pročitati, Sanja. Sanja! Zorana, Filipu, vidjet ćemo. Zorana meni! Idemo, Lutko! Idemo! Gospodin Sloba. Ne, ja im bila. Ona je izračena. Sloba, Nikoli. Luna. Ana. Luna Bori. Tasi. Pa krevet mi daj. Miki. Miki me ne može znaći. Kupit ćemo onaj z infozijom. Miki Maci! Kumi, Kumo! Bora! Di... Vidjet ćemo. Divni. Divni! A kako sam pogodio! Divna! Samo kaži. Diva Milici! Viktorija! Tanja, još Tanja je super kod nas. Viktorija Filipu. Gospođa Milica, vidjet ćemo. Ko meni sprema? Ne znam. Milica Ani. Dragica. Ja kao poslednji član. Vojketu. Dragica Vojketu, ko je ostao još da nije izvlačio? Ja? Maco, nećeš izvlači? Znam, znam. Meni ko nećeš? Maca neće da izvlači, Nena. Ko sprema, Viktori? Ko sprema, Viktori? A kome bi trebala da ispadneš, ne mora? Vojke, Vojke. Ne znam, pitaj tamo. Milanu, Milanu, Milanu sprema, Nena.
I pošto maca ne igra, evo ja izlačim. Ostali ga i Sloba, ajde. Da, možemo... Bora i Sloba, jeli? Ajde. Bora si i naravno ja spremam ovom bratu u Bori. A maca Slobi jako... Ako bude htjela, ako ne... I Sloba je ostao maca i Sloba, ako bude htjela maca, ako ne, mi ćemo se jedno ispeći. Slade se tuđom nesrećom, ja njima da pokažem. Tebi sprema Sara. Svi znate ko kome sprema, ko hoćeš, ko, eto. Ima ko neko šta da kaže? Ja hitno moram u WC. Luna. Ja se sređu što me isprema Tanja. Žao što će Sloba ostati bez pokoja. Ja mogu ja da spremim i Slobi i Tasi pokoj? Hvala, poklon najmoćnija žena ove zadatke. Zato što žao mi je da on ostane bez pokoja. Ali ne troši ga. Ja sam Jeleni već poklonila. Anđela, nije gotov sastanak, Anđela. Ja se ne mogu ne bavati. Zorana, sed još minut, ljubim te, ako ima ko šta kaže, ako nema niko. Jel nema niko ništa kaže? Mićo! Mića! Mića! Meni je nova godina kao...